Ne, Bože, si ti kurac. Jao, Bože, evo opet mi se obraća. Ne, smiri se, nemoj da te ovo sad iznervira. Pa dobro, ja smo se... Pametni, ne može da me iznervira, hoće. Pa posle svega dana... Ništa ne odgovaraj. Ne odgovaraj, da, ženo, svega... ovo jeste cilj, ne odgovaraj. Draga, posle svega danas, da li misliš da više, ja sam već umrla. Sad im plan i program ne ide po planu, pa su besni, ne odgovaraj. Ovo je bezobrazluk. Gledaj, sve sipano sa strane. Da, ima, pogledaj količinu. To je neko namerno. Namerno je ovo rađeno. Što je? Pa su, ne znam, ima ih. Ajmo, ispove davnica, Mićo, Mićo. Ajde. Mi što jedemo ceo dan, čekamo to da jedemo i ono se sebalju. To je bez obratka. Kako mi smo vidjeli da je to neko... To jedino može. To jedino može ova Maja, Nikolić. Pazi, Željko i Žarko mene krive da sam ja. Ko će im verovati na tom majke? Jako je, ceo dan iz sobe nisam izašla, ja sam rada. Mislim. Ja bi se radovala svačijom venčanju. Čak i veštačkom. Mora da znamo ko je to uradio. Čovječe, nisu male količine. Vidi ovo. Sve. Din. Znači sve, vidi koliko je sole skidio. Sve je posolje. Ljudi! Dream! Nemo... Dobro, ko može da bude toliko psiho? Pa znaš... Kako ga nismo vidjeli? Imaju kamere. Ma imaju kamere... Nikad nismo vidjeli! To nije... Niko nije vidio, niko. Ajmo! Ajmo u spovedalnici, svi! Ajmo. Ili su namerno, ili je zadatak. Jer ceo... Ima nam 12 ovdje i svi gire. Znači, jedan je krivac, ne možemo i 12. Daj mi jednu šraku, molim. Naravno da može, da može, da moraš. Budete tome stavili ti, ali ima granice jedne ljudske gluposti. Slušaj, to je urađeno, Sulejman. Ovo je sabotaža zadatka. Da se ne bi venčao. A da to nije tako pametan, ti to rekam. Jes. Ja mislim da... Pa kao što zna da uzme... Pa kako ne bi glavu sukrala ove? Pa da niko ne bi. A što radite tako da upropastimo, da niko ne jede? Mene baš briga, nego ljudi treba da jedu. Ceo dan su spremali klop. To samo da lezi za jednog praca, to su glupe šale. To nije šala, to je mentalska ideja. A to već je sad odgovor, jer nije se slaži. Taj momak nije znao da će imat to te posljednice. Ne možda, ne možda, zradiš da ima te posljednice. Znaj kad si jedeš sve što su ljudi radili, niko nije ništa jeo ceo dan. To je neko uradio iz mržnje prema ovome što treba se desi. Ne bi sam pokirao, pokvario sve. Zato više sam ja, ti si isto opičan čovjek, znači. Nekak što bi mogu. Ja mislim da si ti. A taj neko bi to uradio zbog čega? Nemam objašnjenja sad. Ja sumnjam, Vendi, ali nemam objašnjenja zašto. Nemam dokaze, a sad će veliki brat da... Dajte ovaj hleb da pečemo. Se potrudi da nam da snim. Magma, vedno se pođa svaki je srba na nasjera. Ajde, čuti, ište mentoli, isle sad irađe, ti ste tamo vidimo ko je to uradio. To još ne možeš, evo čekama da glumiš. Mentoli ste, znači treba znati ko je to uradio, odmah. Žarko, Žarko, gladni smo i seci ovo da napriš. Odmah! Brusketi nisu usjebani. Ma da mi kažem hlebo, mami! A bole me. A molim te, odmah ti iskopi. Ej, ne znamo ko je i nemoj da bi. Sada sam jako uradio. Ne, ne. Šta? Dragi Sulejmane, mogu da dobijem jednu žvaku? Ako ne budeš ti, izvinjavam se. Svi da su izašli za jedne bine sobe, gadaću vijuškama i nožama. Izrazite iz sobe i mače, vidi ko je to uradio! Oću, znači sjebana je sva hrana, ceo dan se mučimo da radimo nešto, da bi neka od vas radila to. Od nas? Ko se mučio? Da, ko se mučio? Da, nas ne. Veliki brat poziva. Mustafu Žarka. Mi smo se mučili kao prvo za sve. Izađi, vidimo ko je. Izađi, zovete bratu, ispovedu. Bolje me dupe! Zovete veliki brat. Bolje me ti jedi nepitaj. Ne da mi kažem hleba u glavu. Traži ime. Ma reći će on kad bude video. Ne, ja ću kidamo. Bolje me kažem da dupe. Jes, tako, bravo, nema ideje. Kakva gozba, ej, kakva gozba! Ajde, kakva gozba! Ne, prekidamo zadatak i zdravo. Ej, prekidamo zadatak. Ajde, palite se, možda je dati kudu ovakvu. Kako ne palite se? Nema venčanja, ničega. Ovo je katastrofa. Ovo je strašno. Prvo da vidimo, znači... Ja, ne, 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 ja ne, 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 ne,
Neki ste, Žarko Žeković, ste vidite ko je uradio. Možda je zadatak u zadatku. Molim me, ne postoji takav zadatak, okay, jer sam ja zadatak teo... je dobio, a mi prekidamo zadatak. E, odiš, tako je. Izgledajte ko je to uradio. E, tako. Tako. Ne postoji ovako, ne ovako, možda ti postoji. Kralo. Ajmo da koristite metode slučivanja. Je li Maja? Nije. Je li Milić Vukašinović? Nije. Je li Ibra? Je li Topić? Nije. Tamo u sobici, taj koji to uradio. Od nas ko? Niko nije. Onda je Lino Ava. Sama? Jao, nije ni Ava. Nemo si ti onda. Onda si ti. Je, prestaj, molim da. Onda si pak ti. Ajmo si idem u sobu, nema da vrata dok se ne kaže koji. Znate ko je, Hurem? Hurem je to uradio, a mi imamo posle. Nije, ne verujem ja to. Dobit ćemo snimku. Ne vjerujem da je Hurem, kako onda Hurem. Onda idemo dalje. Ja sam pod stresom, meni ne radi mozak da činim pakost. To je dobro, znaš ti i sama šta rade ljudima na ulici ovde, ovako, kad su ovakvi u realitiju? A to je za 15 dana. Znaš šta je Aneta zamisao da sam ja to napravila? Čija? Zamisli, Aneta da sam ja to napravila. Pa, ja ću ti jer ti, jer ti kažem koliko je Aneta, kakva je osoba Aneta, koja je najveća kukavica, koja se vezuje da bi bila jaka za Željka, Žarka da, i za Vela. Da, i svaka objeđivaju da još nisu procijenili. Zlo, ja o tome pričam. Tako, da. A ne sme da pisne kad je sama, vezala se, znači napadaju u masi, umjesto da. Sami da, kao i Željko i Žarko što zajedno napadaju. Samo prati mi reći ovu fazu. Tako gleda se moća. Aha, da digne glavu. A ko je to sin je ovo? Kvazi Lisac prešava, a ne te je čula kad je Kvazi Lisac. Stajala ispred ostave, tražila brata da se oštava. Znači, ko će recimo? To sad rekao? Da. A ovo je to, pred ostave je stajala. Da. Kome je to mogao da kaže? Može da bude Žarko. Ne može Žarko. Ne može Žarko. Vaš zadatak da poselite hranu nas ne interesuje. Ja sam uvjerena da ovo neće dijelo. Ne od uvjerena sam. Čiji samo da mi pokore venčanje? Pa muško. Ma njih troje, bre, šta ti je? Ma njih troje, ona je u pravu. Jasno, Žarko, Željko da i Niger Kalfa, 100%. Daj muža, urazumi malo, znaš, ono. Slavo, ova ubjeđava Slavka da, ma mislim strašno, mislim dječji vrtić.